Pa i vi verovatno pratite da li vaš portal posećen, i ako je posećen, i vi sigurno možete dati podatke, naš portal dnevno poseti toliko i toliko ljudi, vidi naše informacije. Godišnje preko 4 miliona. To znači da vas ne prate samo ljudi iz Srbije, Pirota, Evropa, znači svi Piroćanci verujem da prate vaš rad. Što se mene tiče, saradnja sa vama je bila zaista korektna, bili ste čak i pre nas koliko puta na gradilištu, blagovremeno i pravovremeno i na pravi način informisali o radovima. Ja sam zaista zadovoljan vašim odnosom, nadam se i vi našim odnosom prema nama, nadam se da ćete tako nastaviti, da ćete trajati koliko može duže, naravno.